Ona je mene blokirala kad sam ja imao 18 godina, tako nešto, znači pre dve godine. Ja sam snimio jedan TikTok kao ja u autoškoli. A ću da idem u zatvor ako prigazim nekog? Pa trebalo bi, ajde vozi više 3 sata, čekam da kreneš. I sad kao ja puštam pesmu na radiju i kao pevam glasno. Ja sam pustio njenu pesmu Slatka mala, mogu sam da pustim bilo čiju drugu pesmu, uopšte nije bila ona kao poenta. Ja sam kao pevao na glas tu pesmu. Nisi ti za nju. I na kraju videa sam se slupao. Pazi! Znači slupao sam se kao ja kao ne znam da vozim. Ja vidim ona mene žena blokirala. Da li je mislila da ja nju imitiram kako peva? Ili je mislila da sam se ja slupao zbog njene pesme? Jedna od ta dva. Nema treći razlog. Oba su razloga ekstremno glupa. Ja nju obožavam, stvarno. Tako da ne vidim razlog za blok. Ali dobro, eto, Blame sa Jalom, Bubom, Cecom, Majom, Kim Kardashian, Stefano Gabana, sa svima živimo Blame na blok listi, tako da. Jelena, molim te, odblokiraj me, ja te mnogo volim.